Nedavno smo čuli za ovu tehniku lakiranja noktiju, nešto sasvim novo, kažu, ima ogledala nokte. E sad, imali smo što do sada priliku da vidimo, ali ogledala na noktima još nismo. Tako da smo mi dovele, oni koji su prvi to probali da urade, Ana iz S2 studija. Sa nama je i gledateljka Ksenija. Ana, šta su to ogledala nokti i molim te pokaži nam ovde sada. To je taj mirror efekat. To je efekat ogledala koji se radi na noktima. Vrlo u stvari jednostavna tehnika, gel tehnika. Znači, to je gel koji se jeli namaže na nokat i preko njega ide prah koji kada se utrlja zapravo daje taj efekat ogledala. No, možemo posle da se ogledamo u noktiće? Popravljamo karmin ili nešto? Da. Da? Da. Ovo je za naša žena sjajno. Hajde da vidimo kako to izgleda. Naravno, ti ćeš vam pokazati na jednom noktu. Da, mi ovdje imamo već određeni bazni gel. Inače, mislim, postoji to ogledalo efekat, hrom efekat, može da se radi u više boje, ne mora samo srebrno. Zavisi od boje pigmenta koje imate. U salonima mi imamo veću malo paletu, pa tako, ko što volite i stavi. Ali uglavnom ova srebrna varijanta je nekako najpopularnija, jer to je to, ogledalo. Kao ogledalo, da. Jest. Zanimljivo. Znači, površina inače gela, bazno koji se radi, mora da bude savršeno obrađena. Ne smije da bude previše neravnina, jer taj prah kada se stavi, apsolutno svaka neka greškica se vidi. I neće biti to ogledalo. Može da se iskrivi u debljene, da je baš šans. Naprimer. Tako da mora da bude savršeno određeno. Ovo je taj bazni gel koji stavljamo. Znači, inače, taj efekt ogledalo najbolje izgleda na toj crnoj podlozi. Može da se radi i na svetlijim varijantama, ali crna podloga je nekako pokazala da to ogledalo izgleda najbolje. To sam baš htjela da te pitam, kako sad crna posle ispadne, aha, to je samo u stvari baza. Jeste, to je ta baza na kojoj se posle toga utrlja pigment, odnosno taj prah. Srebrni. Srebrni. I dobije se efekt ogledala. E sad, jako je bitno da znate kako vam se taj bazni gel ponaša. Naš konkretno je potrebno polimerizovati u lampi 3 minuta. I znači, površina se ne briše, nego se direktno na tu neku polulepljivu površinu stavlja. E, možemo sada. Dok nije skroz suva. Jeste, dok nije skroz suva, stavlja se prah. Prah. Da. I to je onda na kraju to? I to je onda na kraju to. Ajde, baš me zanima rezultat da vidimo. Prošlo je 3 minuta. Samo blago skinemo jedan deo površinski. I utapkavam u prah. Taj srebrni. Taj srebrni. A da, vidim da je malo lepljivo, pa onda samim tim valjda ostaje. I sad posle ovog srebrnog praha, je li to gotovo kad ga uglancaš ili još nešto? Stavljamo gel, sloj gela. A kog sad? Boji opet ili ne? Ne, ne, ne. To je ovaj kristal gel, providan gel, koji ostavlja dalje taj efekt, znači... Postoje određene varijante gela koje ga učine žutim. Mi imamo ovaj Perfect Nailov kristal gel koji se stavi da fiksira sve to, znači u malo debljem sloju. Nakon toga se zatorpije i stavlja se završni sjaj, gel za završni sjaj. Ima tu koraka onda dosta, stvari. Ima tu nekoliko koraka, da. Da, ima posla, dobro. Ti onda sad stavi taj sada gel, pa nećemo čekati posla da torpijaš i sve to, jer ti si već u napredu radila jednu celu ruku. Jeste. Tako da ćemo mi odmah u stvari vidjeti rezultat. Ksenija, pokaži nam. Čekaj da se ogledamo. Da, da, da. Pravo, pravo. Mislim, dakle, ne vidiš koga zanima složu da neka pogleda.